Pozdrav svima, u ovom videu smo u oblasti racionalni algebarski izrazi, potrebno je da uprostimo ovaj dati izraz. Što se tiče ovog izraza, mi sami vidimo da on u sebi ima razlomak, operaciju deljenja i zagradu u kojoj se nalaze dva razlomka. Mi možemo, radi lakšeg rešavanja ovog zadatka, da uzmemo i ovaj zadatak da podelimo praktično na dva dela. Prvo je u ovom zadatku potrebno rešavati zagradu, rešiti tu situaciju sa ova dva razlomka, pa možemo slobodno da uzmemo i sa strane da prepišemo tu zagradu, pa prvo da je rešimo. Dakle, ja sam ovde na brzaka prepisao ova dva razlomka koja smo imali u zagradi i ideja je da od ta dva razlomka dobijemo jedan razlomak. E sad, podsjećanje kako smo radili slične stvari u osnovnoj školi kada smo imali dva razlomka, recimo imamo jednu petinu pa od nje oduzimamo jednu trećinu, pa ideja je da se sve oba ova razlomka dovedu na najmanji zajednički, dakle prvi razlomak bi se proširivao sa 3, drugi sa 5. Isto tako imamo i situaciju ovde da vidimo sa čime koji razlomak proširujemo da bismo ih doveli na najmanji zajednički, da bismo imali jednu razlomačku crtu. To će dalje biti jednako, ovo x minus 1 prepišemo kroz, a dole imamo ovo 2x na kvadrat plus 3x plus 1. Potrebno je da vidimo kako to možemo da rastavimo na činioce. Ja to mogu da uradim ovde negde sa strane. Dakle, ja ću prepisati ovo 2x na kvadrat plus 3x plus 1, ali to 3x ću pisati kao 2x plus x i plus 1. I to je sada dalje jednako, možemo da grupišemo ova dva člana, zajedničko izvučemo ispred zagrade 2x, a u zagradi će ostati x plus 1, plus, a takođe možemo da grupišemo i ova dva, tu imamo samo zajedničku jedinicu, u zagradi će biti x plus 1. I to je dalje jednako, zajedničko za ova dva sabirka je x plus 1, a ostatke pišemo u drugoj zagradi, znači puta 2x plus 1. Dakle, dobili smo da ovo 2x na kvadrat plus 3x plus 1 možemo prostije da napišemo kao x plus 1 što množi 2x plus 1 minus 1 kroz x na kvadrat minus 1 je nama zapravo x na kvadrat minus 1 na kvadrat, pa tu možemo da primenimo formulu za razliku kvadrata i dobit ćemo da je to x minus 1 što množi x plus 1. I sad je potrebno, dakle, da proširimo ove razlomke da bismo dobili najmanji zajednički. Dakle, prvi razlomak ćemo da proširimo sa x minus 1, a drugi razlomak proširimo sa 2x plus 1. I to je dalje jednako, dakle, množimo i gore i dole sa x minus 1, ovo x minus 1 kad pomnožimo s x minus 1 dobit će s x minus 1, pa sve to na kvadrata, dole imamo x plus 1, x minus 1, 2x plus 1, minus ovu jedinicu množimo sa 2x plus 1 i dobit će se da je to 2x plus 1, a dole imamo to isto x minus 1, x plus 1 i kad ga pomnožimo sa 2x dopiše se 2x plus 1. To je sada dalje jednako, možemo sve ovo da stavimo na istu razlomačku crtu, imat ćemo x plus 1 što množi x minus 1 što množi 2x plus 1. Gore imamo ovo x minus 1 pa sve to na kvadrat, to možemo po formuli za kvadrat binoma da raspišemo, to je prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Imamo ovaj minus, zbog tog minusa ćemo morati da stavimo zagradu i ovde u zagradi da stavimo ovo 2x plus 1. To će dalje biti jednako. Mene sad mrzi da prepisujem ove dve zagrade kao x plus 1 što množi x minus 1. Ja to mogu da vratim na razliku kvadrata da to bude x na kvadrat minus 1. Puta prepišem ovo 2x plus 1, a gore sređujemo, imat ćemo x na kvadrat minus 2x plus 1. Ovaj minus će menjati znak svim članovima u zagradi, dakle bit će minus 2x minus 1. To je dalje jednako x na kvadrat, minus 2x i minus 2x to je minus 4x, a minus 1 i plus 1 se poništi, dole će nam ostati x na kvadrat minus 1 što množi 2x plus 1
i gore možemo da izvučemo zajedničko x ispred zagrade, u zagradi će ostati x minus 4, a dole ćemo imati x na kvadrat minus 1 kroz 2x plus 1. I sad kad smo to dobili, jednostavno vratimo nazad u ovaj naš izraz, dakle prepišemo ovo prvo 4 minus x, a dole ovo x na treći minus x, zajedničko možemo x da izvučemo ispred zagrade, u zagradi ćemo imati x na kvadrat minus 1, podeljeno sa, pa prepišemo ovaj ceo razumak što smo dobili, x puta x minus 4, a dole ćemo imati x na kvadrat minus 1, što množi 2x plus 1. To je dalje jednako, vidite da ja ovde u izrazu imam x minus 4 i 4 minus x. Dobro bi bilo da ih oba podesim, da namestim da budu jednaki, tako da ću iz ovog 4 minus x da izvučem minus ispred zagrade, znači kad izvučete minus svim tim članovima menja im se znak, pa će ova četvorka postati minus četvorka, minus x će postati plus x, pa ćemo imati da je to minus, pa u zagradi x minus 4, dole imamo x što množi x na kvadrat minus 1. Ovu operaciju deljenja pretvaramo u operaciju množenja tako što obrnemo drugi razlomak. Dakle, ovo što je bilo dole, pisat ćemo ga gore, bit će x na kvadrat minus 1 u prvoj zagradi, u drugoj 2x plus 1, a dole imamo x što množi x minus 4. Dolazimo do situacije da imamo mogućnost da skratimo ovde sve i svašta, skraćujem x na kvadrat minus 1, x na kvadrat minus 1, ostaje gore 1, dole 1, skraćujemo x minus 4 i x minus 4 i na kraju nam ostaje minus, razlomačka crta, gore imamo 2x plus 1, a dole nam je ostalo ovo x koje množimo sa ovim x, a to je x na kvadrat, i ovo je rešenje našeg zadatka, ovako izgleda uprošćen naš izraz. To je to u ovom videu, pozdrav!